Audio knjige Feniks, Činovnikova smrt. Jedne divne večeri isto tako divni ekonom, Ivan Dimitrić Červjakov, sedeo je u drugom redu fotelja i kroz dogled gledao korneviljska zvona. Gledao je i osjećao da je na vrhuncu sreće. Kad odjednom, u pripovetkama se često sreće ovo kad odjednom. Pisci imaju pravo, život je tako pun iznenađenja. Odjednom mu se lice namršti, oči mu se upola sklopiše, disanje se zaustavi, skinuo je dogled s očiju, nagnuo se japći. Kao što vidite, kinuo je. Kijanje nikome i nigde nije zabranjeno. Kijaju i seljaci i šefovi policije, a ponekad čak i tajni savjetnici. Svi kijaju. Červjakov se nije nimalo zbunio, obrisao se maramicom i kao lepo vaspitan čovek pogledao oko sebe, da nije koga slučajno uznemirio svojim kijanjem, ali se tek sad morao zbuniti. Video je kako starčić, koji je sedeo ispred njega u prvom redu fotelja, brižljivo rukavicom briše svoju ćelu i vrati nešto gunđa. Červjakov je u starčiću prepoznao visokog činovnika Brižalova koji je imao rang generala i služio u direkciji saobraćaja. Uprskao sam ga pljuvačkom, pomisli Červjakov. Nije moj starešina, ali je ipak neprijatno. Treba se izviniti. Červjakov se nakašlja, naže se napred i šapatom reče generalu na uvo: izvinite, vaše prevashodstvo, ja sam vas poprskao pljuvačkom. Sasvim slučajno sam. Molim, tako vam Boga, oprostite. Verujte, nisam hteo. Sedite, molim vas. Pustite me da slušam. Červjakov se zbuni, glupo se osmehnu i poče da gleda scenu. Gledao je, ali više nije osjećao blaženstvo. Počelo je da ga muči nespokojstvo. Za vreme pauze, prišao je Brižalovu, povrteo se oko njega i, kad je savladao strah, promrmljao: ja sam vas poprskao, vaše prevashodstvo. Izvinite jer sam sasvim nehotice. Manite, molim vas. Ja sam već i zaboravio, a vi sve istu pesmu, reče general, a donja mu usna zadrhta od ljutine. Zaboravio, a oči mu pune zlobe, pomisli Červjakov podozrivo pogledajući generala. Neće ni da govori. Treba mu objasniti da ja uopšte nisam hteo, da je prirodni zakon, jer može pomisliti kako sam hteo da ga pljunem. Ako sad ne misli, kasnije će pomisliti. Kad je došao kući, Červjakov ispriča ženi šta mu se desilo. Učini mu se da žena isuviše lakomisleno gleda na celu stvar, bila je malo uplašena, a kad je čula da je Brižalov iz druge ustanove, umirila se. Pa ipak, otidi i izvini se, reče. Pomisliće ne umeš da se ponašaš u društvu. U tome i jeste nevolja. Izvinjavao sam se, a on nekako čudno ni jedne ljudske reči da kaže. Doduše, nije ni bilo vremena za razgovor. Sutradan, Červjakov obuče novu uniformu, podšiša se i pođe Brižalovu da mu objasni. Kad je ušao u generalovu sobu za primanje stranaka, ugleda mnogo molilaca, a među njima i samog generala koji je već počeo da prima molbe. Pošto je saslušao nekoliko molilaca, general pogleda na Červjakova. Sinoć u Arkadiji, ako se sećate, vaše prevashodstvo, poče da raportira ekonom, kinuo sam i nehotice vas poprskao. I izvin, koješta šta vam pada na pamet. Šta vi želite? Obrati se general sledećem moliocu. Neće ni da čuje, pomisli Červjakov i preblede. Znači, ljuti se. Ne, ovo se ne sme tako ostaviti. Objasnit ću mu. Kad je general završio razgovor i s poslednjim moliocem i pošao u svoj kabinet, Červjakov koraknu za njim i promrmlja: vaše prevashodstvo. Usuđujem se da uznemirim vaše prevashodstvo, ali to činim, mogu reći, jedino iz osjećanja kajanja. Nisam namerno, i sami izvolite znati. General zlovoljno iskrivi lice i odmahnu rukom. Pa vi se prosto podsmevate, poštovani gospodine, reče i nestade iza vrata. Kakvo podsmevanje, pomisli Červjakov. Nema tu nikakvog podsmevanja. General, pa ne može da shvati. Kad je tako, neću više ni da se izvinjavam ovom fanfaronu. Neka ide do đavola. Napisat ću mu pismo, ali dolaziti neću. Boga mi neću. Tako je mislio Červjakov idući kući. Ali pismo generalu nije napisao. Mislio, ali nikako nije mogao da smisli to pismo. Morao je sutradan opet otići da objasni stvar. Ja sam dolazio juče i uznemirio vaše prevashodstvo, promrmlja kad ga general malo začuđeno pogleda, ne zato da nekog ismevam, kao što ste vi izvoleli reći.
Ja sam se izvinjavao zato što sam kinuo i poprskao vas, a nije mi bilo ni na kraj pameti da nekog ismevam. Otkud ja smem da ismevam? Kad bismo se mi podsmevali, onda, znači, nikakvog poštovanja prema ličnostima ne bi bilo. Napolje, dreknu general, iznenada sav pomodreo i uzdrhtao od besa. Šta? Zapita šapatom Červjakov, sav premro od užasa. Napolje, ponovi general i zalupa nogama. Červjakovu se u utrobi nešto prekide. Obnevideo i ogluveo, on ustuknu prema vratima, iziđe na ulicu i ode posrćući. Kad je mahinalno došao kući, ne skidajući uniformu, legao je na divan i umro. Audio knjige Feniks.